Obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, ako već niste uključite notifikacije kako biste znali kada izlazi sljedeći klip i pridružite se mom Discordu, imate link u opisu videa. Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas kao što vidite nalazimo se ponovo u House Flipperu. Znači ovo je ona kuća koju smo sređivali u prošlom klipu, kao što vidite dodao sam ja neko ovo cveće, bilo opet došla ona krtica i opet sam se uplašio, logično pošto je ogromna, ali rešio sam i to, dodao sam i ovo neko drvo, nemam pojma nijako je, ali eto čisto sam nešto isprobavao. Također sredio sam sve unutra, znači danas ćemo da prodamo ovu kuću i kupit ćemo neku još veću pa da nju sredimo, jel? U prošlom videu sam krećio, stavljao sve ove da kažemo poslove oko poda, zidova i tako to, a ja sam sada stavio sav nameštaj i to sam sve uredio da bude spremno za prodavanje, jel? Dodao sam neki malo skuplji krevet, dosta parica sam potrošio moram priznati, ali vidjet ćemo da li će nam se isplatiti. Uzeo sam i ovaj TV koji je na zidu tu, tako da ono, čilenzi, legnete na krevet i gledate neku seriju, boli vas uo. Ovdje je onaj WC, tu nisam ništa menjao, nema tu šta puno da se menja. Ovdje imamo ona klizna vrata, brutalno izgledaju. E, ovdje je kuhinja, tu nisam nešto puno komplikovao, sve mi je u tom nekom sivo-belom stilu, da kažemo. Dobro izgleda. E, ovdje imamo onaj gaming room, kao što sam rekao, sad nisam uzeo baš najjači kompjuter i najbolji monitor, zašto su bili katastrofično skupi, a ne verujem da će mi dati toliki profit. Tako da evo kako to izgleda. Ovu crvenu knjigu sam bez veze to ustavio. Znači ima tu green screenanzi, tako da uzmete neku kamerice i streamate lagano. Ovdje imamo laptopić. Ovdje sam pravo stavim knjige, ali nije htjelo, ne znam kako da stavim tu knjige. Ako neko od vas zna, napišite mi komentaru. E, ovdje sam stavio još jedan TV. Ovdje sam stavio kao neku ugalnu garnituru. Šteta što ne može da se promijeni, na primjer, da ovo što je s desne strane, da to bude ovdje levo. Ali dobro, ne vesi. Stavio sam i ovu lampu i imamo još jedan luster tu i to je to, nema tu puno, nije ovo nešto sad ogromna kuća, ali dosta je veća od onih prošlih, jel? A nadam se da sada sljedeću koju budemo kupili da će biti još veća. Okej, ove dve smo kao što vidite prodali, a sad trebamo da kupimo da vidimo šta bi mogli da uzmemo. Okej, nemamo baš nešto puno opcija, dosta su skupe sve kuće, ali relativno mogli bi da skupimo, na primjer, za ovu kuću sa autom, ali moram da odradim prvo neke misije, tako da idem ja da se bacim na brzinu na misije, pa ćemo da uzmemo tu novu kuću, jel? Ovaj traži da treba da se očisti njegova kuća na brzinu, tako da idemo to da rešimo na brzinu, uzmemo koju lovu, jel treba nam, ja mislim, negde oko 20.000, tako da dosta posla ćemo morati da odradimo. Okej, pretpostavljam da moramo da mu sklonimo i ovaj korov, ali ajde, barem to nije nešto puno teško. Tome smo se upraksirali, znači, majestralno. E, ne znam da mi se uopšte povećava ako ja ovo sklanjam. Da li ja trebam uopšte da mu sklanjam ovo, nemam pojma. Ovo ne verujem da će biti nešto mnogo teško, koliko vidim. Nije nešto sad ono, bog zna koliko prljavo. Sasvim ono okej, samo ne znam, ne znam šta ljudi bacaju tu tako u kuću, jedino ako su imali neki party ili nešto. Šta smo mi ljudi sve čistili, ovo je mala maca za to, ovo je ništa. I šta kaže, clean the window, aha, trebam radijator da mu stavim. E, ti sepet, čovjek me zove da mu očisti kuću i onda mi traži radijator da mu stavim. Pa ne može to tako, mačko. Dobro, aj barem imamo ove perkove pa onda ovo laganjeze ide, jel? Takac, to smo sredili, ovdje smo sredili, da vidimo vam. Ok, ovdje isto moramo radijator da mu stavimo jedan. Kaže, brat, samo da mu očistimo. Aha. Tako oni vas zeznu ljudi, oni kažu samo da očistite i onda, e, a da mi staviš i radijatore, a mogu bi neki TV da mi kupiš, mislim, ne bi bilo loše. Sada ovdje, evo i ovdje, pretpostavljam da trebamo da mu očisti prozor, i to je ovaj dupli prozor. Šta ovo traži? Radijator. E, ben ti sepet, evo ti radijator. Jedno 200 radijatora sam već složio. Aj, sva sreća pa se lako stavljaju. Šta još kaže ovdje? Paint with the colors. Šta? Da ti krećim. E, bato, ima ovo da platiš, znači, ima da te odarem za ovo sad. E, da vidimo kojom brzinom ćemo sada ovo da odradimo. Sivu ćemo staviti ovako tu. Mislim da sam stavio onaj perk da manje troši boje, da nisam stavio da brže kreći, tako da vjerovatno nećemo baš nešto puno brže završiti, ali da manje troši boje, to definitivno. Ovo je ljudi laganjez. I ovaj ćemo isto u sivo. Tu da su prozori, tu ćemo u sivo, a ostalo ćemo u plavo. Relativno u ovim misijama je nebitno kako obojite ono, samo da obojite, da budu te dve boje, jel? Ajde sada uzimamo ovu plavu boju. Ova Royal Blue mi se uopšte ne sviđa. Okej, ali ima mnogo boljih plavih boja od ove. Ima ona indigo, mi se baš sviđa. Ima ona sleepy blue. Ima različitih koje su definitivno bolje od ove. Ja, vidi koliko mi fali. Okej, to smo sredili. Šta kaže? Place object double bed Hermes. Čekaj, ja mu nisam neki... Aha, nisam ovaj prozor očistio.
Otvorit ćemo prozore. Znači, double bed Hermes mu treba. Aha, okej. Okay. Stavit ćemo ga tu. Tako. Wardrobe neki. Okej. Okay. Nije loše. Sviđa mi se. Šta mu još treba? Double chest of drawers mal. Okej. Okay. Daj da to centriramo. Mislim, ne moram, ali ne volim ja tako kad nije. Okej. Okay. I bookcase lim. Pa, ajde mu stavimo tu. Pa, nek on to razmešta kako hoće. To smo sredili. Okej, okay, ajmo ovo ovdje da sredimo. Ovdje je već malo prljavije, ali opet kažem, niš posebno. Ja vidim, moram radijator ovdje da mu stavljam. Tako. Gotov radijator, da mu očistimo prozor. Vi koliko kutija. Dobro, to smo sredili. I šta? Opet radijator. Stvarno, ovi ljudi nisu normalni. Evo ti radijator. Da Bog da ti ne radio. Uj, radijatore, male nisi ti. Niko te neće voleti. To smo sredili. E, šta sad tamo traži da mu ja? Joj, ovdje isto moram da mu stavljam stvari. Pa ubit ću ga. A, očišćenje je najlakše, ljudi. Da mi je samo to. Nego, ovo kad mi traže da im ja stavljam neke stvari. Evo, Sleepy Blue. Čekaj. Aj, prvo da stavimo radijator. Znači, lik stavio 30 radijatora ima u kući. Kad mu dođe račun, neće baš da se veseli. A bome i kada mu dođe račun za ovo što sam ja sad napravio, neće ni tad baš da se veseli, vala. Znači, tražimo Sleepy Blue. Yes. E sad kad bi dobio perk point da ovo brže kreći, ja bi prodao sve radijatore iz kuće. Evo ga, završili smo to, još ovo oko prozora. Eš sad, šta treba da mu stavimo? Bed solid nešto. Neka tu stoji. Šta još hoće? Computer desk. O, neki gameri, a? Aj, neka mu tu. Office chair. Wardrobe Charles. Tako, neka ga tu. To smo završili. Pa sve živo moramo da sređujemo, ljudi moji. Normalno, radijator. Mislim, već sam ušao u šemu s tim radijatorima. Znači, brate mili, za 3 sekunde ga sastavim. Znači, ako vam treba neko da vam sredi radijatore, cimnite me. Šta hoće? O, opet ova Sleepy Blue. Jebem ti sve pet. Vidim da li će mi jedna biti dovoljna. Aj, baš da vidim. Ne znam, ne verujem, pošto je ova dosta veća soba od one. Ali vidjet ćemo. Opa! Možda čak budemo imali dovoljno. Viš ti šta rade ti perkovi? To je ludnica, znači. Sve sa jednom kanticom. Ma nema, džiđara. Joj, opet mi sada traži da mu stavljam stvari. Opet ovaj bed solid. Nešto voli mnogo solidno ovaj lik. Vrlo solidno i opušteno. I isto ono wardrobe Charles. Nešto mnogo voli Charlesa. I opet ovaj mal. Njega ćemo tu da stavimo. E, da vidimo. 8000. Može, vala. Vala, zaslužili smo tih 8000. Joj, gle kakva je bila ova naša kuća, gle kakva je sad. Idem ja na brzinu da još rešim neke poslove pa da dođemo do tih 55 soma. Okej, ljudi, odigrao sam par misija, nešto sam čistio, krećio i tako to. Skupio sam, znači, 56000 skoro. Znači, fali nam, ne znam, 75 eura, tako da ono, nije loše. I mislim da imamo taman za tu novu kućicu. Ovu kuću sam želeo da uzmem, znači, piše home with a car. Znači imamo i automobil, 105 kvadrata ima, znači dosta velika kućica. To jest, želim da odem tamo, da vidimo kako izgleda ta kuća i malo samo da očistimo čisto. Prvo što ćemo da uradimo jeste da ovdje prebacimo ofis. Tako je. I idemo da se vratimo na onu kuću i da je prodamo, jel? Vrlo lagan posao, jel te? Znači, mi to sve sredimo, razumete kako to ide, sredimo i prodamo, evo, kako izgleda ova kućica, sva je sređena, cakum pakum, ovo ono. Znači, idemo, sell the house, kupili smo je za 39.975, 957 metara kvadratnih je plac, 80 metara kvadratnih je kuća, imamo 5 soba, znači, radili smo na ovoj kući sat i po vremena, tako da nadam se da ćemo zaraditi barem, jedno, 10.000. Što? Kada je koliko para? 20.000 evra profit. Da vidim šta kaže. More bedrooms will be useful for such a popular guy like me. O, neki popularan lik. Izvinite, nisu nas prepoznali, je. Da si ti flexaj, sad ti me daj pare. Možeš da se flexaš koliko hoćeš. Sad ćemo mi malo s ovim flexerom da se nagađamo. Evo, reću da dodaješ još 3.500, jel može? Da vidimo. Da li će Baja da prihvati, pošto je toliko popularan ovo ono. Cool. Ma može, cool. Sad ti meni daj parice. Znači, acceptance, offerenzi. I da vidimo. 69.000 eura imam. Pa, mi ćemo ljudi da se obogatimo samo tako, vi niste svesni. Ajde, sklanjaj ove korove i ove gluposti. Sad ćemo to sve da sklonimo, znači, koliko toliko da sredimo kućicen, a u sljedećoj epizodi ćemo je srediti skroz. Kad se sjetim od koje kućice smo krenuli, a gde smo sada došli, mislim, nije sad ovo nešto, wow, ali nije loše, morate priznati da nije loše. Joj, samo da mi ne budu one glupe krtice, brate, mili, roknut ću se, znači. Ajde mi ovo da pokosimo sve. Okej, prodat ćemo ove žbunove sve, pošto mi se ne sviđaju. A joj, brate, koliki je plac ovo? Pa ovo ću morati, ja, ima kartica. Ne, brate, mrzim kartice, ljudi, mrzim kartice.
Mrzim, mrzim krtice. I roknite taj lekić i subić. Još malo, pa smo na 15k. O, novi skill point, to mi daj. Brate, mili, koliko je ovo plac, pa ja ću ovo da kosim jedno 10 godina. Mogu misliti tek šta me čeka unutra. E, da mi je sad onaj od Johan Tedere, ona kosilica, pa da se ovdje landaram tamo, da se vozikam. E, a ja moram streamerom da radim, ljudi, nema se para. Ja, čujem bubišarbe tu kroz prozor, znači ne piše mi se dobro. Nemate pojma koliko ovo već kosim. Pa ubit ću se bre. Ja sredim 10 kuća dok pokosim jedno dvorište. Idemo sada da kovnemo krticu. Kao što vidite imamo i novu lopatu. Znači nema zezancije ljudi moji. Ajde iskoči više. Vidi ga, vidi. Jebem ti sepet. Mrš tamo. Ajde. Vidi, uđem i u kuću, prođe kroz zidove. Ovo neka magična krtica, ljudi moji, pazite šta vam ja kažem. Ajde, sad da vidimo šta je unutra. A da, ne mogu ja da uzmem kuću da ona bude normalna. Ne, šanse. Ja, ljudi, uzimam one najtrulije kuće, ali zato zaradimo repica. Daj, bre, prodaj sve gluposti, bre. Otvorit ćemo prozore, logično. Nema tu puno posla, mislim, treba ovo da se okreći, to sve stoji, ali ono, nije sad ništa, ono, da kažemo, katastrofično kako ume da bude. Povlačim reč. A mi prvo WC da sredimo, pošto vidim da je WC katastrofičan. A je prljavo kupatilo, brate moji mili. Morat ćemo da prodamo i vrata, sem ovih ovde. Ova vrata za divno čudo su sređena. I cijela kuća je zapravo sređena napolju. Otvorit ćemo samo prozore i sve. E da, imamo i garažu bre. Ja zaboravi. Hajde otvorimo garažu. O, gledajte vi te mehanizme, znači fleksamo se. Dokle smo mi dogurali, a? Gledajte ovo. Hop, hop, hop. Da, imam perk, kao što vidite, da više stvari odjednom, da ne moram da klikćem na 500 stvari odjednom. Čekaj, mogu da ovaj auto da sklonim napolje? Pa to mi reci, sad ćemo mi tebe da očistimo, znači ima da budeš spreman za prodaju. Okej, vidim ovdje da ćemo imati posao sa gletovanjem, ali dobro, ništa posebno, sve ovo se da očistiti, malo ovo ovdje, okolo. Eto, garaža sređena, prodat ćemo samo ovo. Mislim, treba to da se izgletuje, ali ono, ništa posebno, tako da GG smo. Okej, ovdje isto imamo neki deo garaže. Da, morat ćemo i pod da menjamo. A dobro, ništa strašno. Sve ćemo mi to ljudi da sredimo. Znači, bit će džiđara. Prvo što ćemo uraditi, prodat ćemo ovo sve. E vidi, uvek zaboravim ove lustere da prodam. Ko je stavljao takve lustere, brate moji mili? Tu stavljali fora 65. Ostala ova posljednja sa ovim bubišarbama. Evo koliko ovdje glupostima. Brate, šta ga ih je, majko moja mila. Idemo ovo da sve usisamo. Gle koliko ih je, brate moji mili. O, novi skill point smo dobili. Ma to mi daj. Sada vidimo. Cleaning. Svi altered. Yes. Ko da nam je to trebalo, ali to ajde. To sklanjamo, znači ovo je katastrofično, ja ne znam ko je stavljao ove gluposti ovdje. Okej, koliko mi se čini, mi smo sve obrisali. Mislim, treba tu da se doda stvari, treba ova gled masa i tako to, ali nek ostane auto tu, ovo ćemo samo staviti, šta ja znam, evo nekoga tu. Tako da, ostavite obavezno like, subscribeujte se na kanal, idemo na tih 15.000, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Nadam se da ste uživali. Pozdrav ljudi!